Dobro jutro. Drago mi je da dobrodošli na predstavljanje tematskog bloka, odnosno temata nasilja rata koji je objavljen u časopisu Instituta za filozofiju i društvenu teoriju, časopisu Filozofija i društvo. Drago mi je da mogu da predstavim temat koji smo planirali već dvije godine, realizovali smo ga negdje proteklih godina dana. Sa nama su autori i neki od autora iz tog temata. Rado mi je pozdravim koleginicu Korneliju Ičin sa Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i kolegu Olega Nikiforova sa Instituta za filozofiju pri Ruskoj akademiji nauka. Nažalost, tu nisu još neki od autora iz nekih objektivnih razloga, ali nadam se da ćemo moći da raspravljamo i da predstavimo ovaj temat na odgovarajući način. Ja bih samo predstavio naše današnje goste. Prije nego što im predam riječ, oni su sigurno kompetentniji da razgovaraju o tome i da predstavljaju ovaj temat od mene. Dakle, Oleg Nikiforov sa Instituta za filozofiju pri Ruskoj akademiji nauka. On je glavni i odgovorni urednik u časopisu Logos. Koordinator je projekta Letera. Inače, doktor filozofije, specijalnosti su mu egzistencijalna analitika, odnosno filozofija Martina Heideggera i teorija medija. Dobro jutro. Oleg i profesorka Kornelija Ičin sa Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, profesorka ruske književnosti na katedri za slavistiku. Uređuje brojne međunarodne časopise, između ostalog urednik je glavni odgovorni urednik niz godina zbornika Matice srpske za slavistiku. Također realizovala brojne projekte, između ostaloga ili prije svega sa kolegama iz Rusije, odnosno na ruskom jeziku. Toliko sada o našim gostima. Ja bih sada predao riječ urednici ovog temata, profesorki Kornelija Ičin. Hvala lepo, dragi Željko. Evo ja bih rekla nekoliko riječi uopšte o nastavku ideje, jer problem nasilja jeste jedan od ključnih u, ne samo i u filozofskoj misli, ali i u, rekla bih, sociološkoj misli. A ideja nasilja je nastala kao produkt, da kažem, saradnje sa kolegama iz Instituta za filozofiju u Moskvi, ali ne samo sa njima, tu su i kolege iz Nemačke, iz drugih gradova Rusije. A pre svega i u okviru istraživanja koja su se ticala i ruske književnosti, pa otuda tema rata, nasilja i niz konferencija koje smo provodili na Filološkom fakultetu gdje su učestvovali slavisti iz celog sveta, ne samo Rusije, koji se bave problemima ruske književnosti i kulture, uključujući filozofiju. I otuda, da kažem, ta neka saradnja, otkud uopšte filološki fakultet, zato što saradnja koja postoji između različitih institucija, znači i sa Institutom za filozofiju, odnosno fakultetima u Peterburgu i Moskvi, a zatim i sa Institutom za istoriju i teoriju umetnosti u Moskvi i Peterburgu i tako dalje, jeste zapravo plod neke dugogodišnje saradnje. Ova ideja je nastala, naravno ona se pojavila pre otprilike, da kažem, dve godine, da možda napravimo jedan temat koji bi se ticao predstavljanja savremenih ruskih mislilaca, istraživača filozofske misli. I ona je realizovana tokom prošle godine, međutim pojavio se ovaj temat može biti malo kasnije od planiranog zbog okolnosti koje su, da kažem, sve nas zatekle, pa i pojedine kolege koje nažalost iz tih
zbog tih okolnosti nisu mogli da uzmu učešće u ovom tematu. Međutim, u tematu učestvuju istraživači i naučnici poput Igora Smirnova. Ja bih sada predstavila ko su oni zapravo. Igor Smirnov je istraživač peterburški koji se bavio prevashodno književnošću, a potom i filozofskom mišlju i pitanjima istorije, živi već dugi niz godina od sredine 70-ih u Konstancu u Nemačkoj i autor ogromnog broja knjige i jedan od osnivača posebne škole u književno-teorijskoj misli i jedan od glavnih saradnika, da kažem, najčuvenije ruske izdavačke kuće nova književna Panorama i česti gost, da kažem, Beograda, ali njegove knjige su verovatno i može biti, ipak rekla bih, najčitanije svakako među onima koji se bave teorijom i istorijom književnosti, ali isto tako i među čitaocima koji se zanimaju za probleme istorije i filozofije Rusije pre svega, ali i drugih medija, mislim pre svega na filmsku umetnost. S druge strane, znači to je, da kažem, autor koji ima više od 80 godina, prosto zbog toga je taj broj knjiga zaista fascinantan koji on napisao na ruskom i na nemačkom jeziku. S druge strane, tu je Aleksandar Brodski, koji je profesor u Peterburgu, koji profesor filozofije. On se bavi jednim delom antičkom mišlju i otuda i taj njegov tekst je posvećen delimično osvjetljavanju jednog problema vezanog za Platona. Tu je i Oleg Nogovicin, koji je također profesor Peterburškog univerziteta, ne državnog, već univerziteta koji nosi ime Herzena, i on se bavi i ruskom filozofskom mišlju i nemačkom. A pored njega i Igor Čubarov, koji mislim da je poznat dobro i institutu, našem institutu za filozofiju i društvenu misao, jer Igor Čubarov je također saradnik Instituta za filozofiju pri Akademiji nauka i, da tako kažem, kao jedan broj autora ovde prisutnih iz kruga, rekla bih, ipak najvećeg ruskog filozofa posljednjih decenija 20. veka, Valerija Podoroge, ne znam da li će se Oleg složiti, ali mislim da su oni bih im negde odredili tu epohu i zahvaljujući zapravo Valeriju Podorogi je bio osnovan taj antropološki centar u kom su sarađivali i Oleg Nikiforov i Ksenija Golubović, koja je bliska, i Oleg Aronson i Jelena Petrovska i mnogi drugi, pa između ostalih Igor Čubarov, koji se bavi sovjetskom ideologijom i rekla bih pre svega i problemima proletarijata, rada u kontekstu, da kažem, te marksističko-leninističke i druge teorije, ali naravno uključujući i sve ono što je dala nemačka misao, mislim tu i na Benjamina i druge filozofe. S druge strane, Andrej Menšikov je autor takođe teksta, kasnije ćemo malo o tekstovima više, koji je istraživač i profesor u Jekaterinburgu na njihovom filozofskom fakultetu. I Aksenija Golubović, koja je također prisutna i koja zapravo ima, da kažem, ima naše srpske korene, koja živi u Moskvi i moskovski istraživač i koja principijelno zauzima poziciju nezavisnog istraživača. Iako sarađuje sa različitim institucijama, za nju je to, da kažem, principijelni stav da se vodi kao nezavisni istraživač, bez obzira na, naravno, saradnju koja podrazumeva i držanje ili predavanje ili ciklusa i tako dalje, prevoda različitih knjiga.
Georgi Černavin je također jedan, ne mogu ni reći mlađi, to su sve ljudi u punom zenitu, istraživač koji već ima objavljene knjige i na engleskom i na ruskom jeziku i koji je blizak krugu Vadima Rudnjeva sa njegovim istraživanjima različitih, da kažem, psihičkih, različitih psiholoških učenja, stanja, ali iz ovog filozofskog aspekta, pa otuda i taj tekst koji se tiče gasnih, gaslighting, da. S druge strane, tu smo prisutne Vasilisa Šljivar i ja kao filolozi, kao neko ko se bavi ruskom poezijom, ali u kontekstu mi ovdje analiziramo zapravo tekstove posvećene s jedne strane Leningradskoj blokadi i poeziji koja je nastala u tom kontekstu poezije Genadija Goravna, ovdje nepoznatog, i u Rusiji donedavno nepoznatog. Ja opet pišem o Zavjalovu koji također posvećuje svoj jedan ciklus Leningradskoj blokadi i koji oba teksta se zapravo baziraju na pojmovima žrtve logora. Zašto zapravo, zašto u Sovjetskoj Rusiji se nije posmatrao taj trenutak rata i logo blokade, zašto se nije posmatrao u kontekstu žrtve već isključivo pobjede. I onda kroz naravno poeziju pokazujemo zapravo šta, kako o tome misli Genadij Gor s jedne strane koji je to doživeo, a s druge strane naš savremenik Sergij Zavjalov, pesnik koji piše taj ciklus Božićni post nakon pročitanih novina u Helsinškoj biblioteci koje su izlazile u vreme blokade. I posljednji tekst koji zatvara ovaj temat je tekst Olega Aronsona. Aronson je jedan od bliskih isto saradnika i Olegovih i Jelene Petrovske, Čubarova i iz kruga Podoroge, njegov, da kažem, učenik u najboljem smislu te reči, koji se bavi prevashodno filmom i ima veći broj knjiga posvećenih upravo filmu, filmskom postupku kroz filozofsko tumačenje. I otuda akcenat na Pazoliniju i na temi fašizam film vezano i za tekst koji analizira. Tako da su u stvari ovdje predstavljeni autori, prilog su dali autori kojima je ova tema bliska. Ja sam ovaj temat nazvala nasilje ratom. Na srpskom to možda zvuči malo grubo, je bolje nasilje rata, ali je na ruskom nasilje ratom baš zato što postoje različite vrste nasilja. I ideja je, naravno, to je negdje, kako da kažem, anticipiralo događaje i ovi tekstovi koji su dati, zapravo kroz njih provejavaju različite paralele sa današnjim trenutkom, znači u toj hronološkoj perspektivi, izuzev, rekao bih, teksta Olega Nikiforova, koji eksplicitno podlači da je reč o ratu, da se bavi pitanjima rata, odnosno i u današnjem kontekstu i otuda precrtava reč specijalna vojna operacija, jel, koja je data kao skraćenica SVO. I to bi bilo ukratko da kažem o autorima koji su prisutni. Zahvaljujem se, Vrena. Dakle, moj utisak, zaboravili smo reći, možda nismo naglasili da je tekst, da su ovaj tekstovi na ruskom jeziku. U nekom momentu smo se odlučili da cijeli temat bude na ruskom jeziku. Nadam se da će ipak biti
dostupan određenoj publici i ovdje, da će da živite i određenu recepciju. Ja bih sada dao riječ našem gostu Olegu Nikiforovu, da možda da svoj utisak o celom tematu. Pretpostavljam da ste se umeđu vremena i bavili ovim tekstovima, ali i o svom tekstu. A kasnije se možemo vratiti još na neka pitanja koja ste vi kolegnica Ičin spomenula, aktualni trenutak, možda značaj ovih tekstova u kontekstu ovih pitanja na ovih pitanja. Mislim da se rezumira škoda da je nešto tako. A da, tehničko. Da. Спасибо огромное коллегам из философии Белградского, Жельтам, и особое спасибо Корнелии Ичин за вашу инициативу с изданием этого журнала. Сложная концепция журнала, половина сербская на английском, половина русская. Хвала вам и по коллегам из института, и Жельку, и предоставлять ovog temata, zato što je koncepcija i složena, zapravo jer je polovina tekstova koji su, gde su prisutni srpski autori na engleskom, a druga polovina je na ruskom jeziku. Спасибо особое Корнелии за тот контекст руководимой Корнелии серии конференции, посвященной футуризму. Этот контекст менял для меня задачи написания текста для этого журнала, текста о войне. Потому что будущее – это всегда будущее без войн. Будущее – это то время, когда война кончается. И это позволяет несколько свободнее писать о войне, которая всегда очень тяжело. Zahvaljujem zapravo za niz konferencija koje sam organizovala posvećene avangardi, a to znači futurizmu, između ostalog, pa i akcionizmu ove godine, jer je ta orijentacija na budućnost zapravo njemu dala jednu novu vizuru, zato što bi budućnost podrazumeva zapravo vreme bez rata. Kada mislimo o budućnosti, mislimo o vremenu bez rata, i jer je uvek teško pisati o ratu. Opet posljednjeg года был очень тяжелый для осмысления, прежде всего, как ответить на такие жесткие геополитические, с одной стороны, с другой стороны, очень локальные вспышки насилия, находясь за письменным столом или прогуливаясь по улице с мыслями о голове. Что ты можешь сказать, когда рушится логика перехода 20 века в 21 раз, в очередной раз рушится? Teško je bilo ove poslednje godine uopšte osmisliti za sebe sve ove događaje, bilo da si zapisaćim stolom ili se šetaš ulicom, zato što se ruši logika prelaska iz 20. u 21. vek. Vazmožne različne odgovore. В первом блоке журнала, насколько я мог ознакомиться, все тексты очень интересные, начиная с первого Игоря Смирнова, который предлагает некоторую палитру, список моментов насилия, связанных со смертью, противоборство смерти. Это своеобразный каталог, который подается в присущем Игорю Смирнову стилем и профессиональной дистанцированностью, свободой обращения к разным протагонистам мировой философии, мировой культуры, которые смысляли тему насилия и смерти.
ceo blog, kada se pogleda ovih tekstova, pokušao zapravo i da da odgovor. I prvi tekst je u suštini neka vrsta i kataloga, jedna lepeza različitih tumačenja nasilja. Nasilja i odnosa prema smrti. Ali Igor Smirnov sa svojstvenom njemu stilistikom i sposobnošću da se distancira zapravo poziva na razmišljanje o ovoj problematici. Privlačno razmišljanje o smrti i nasilju. Чрезвычайно интересный текст Олега Арансона, посвященный политике и перверсии в эстраде в фильме Пьера Павла Пазолини «Салоне» «Собственница дома». Казалось бы, это любимая тема Олега Арансона, который специалист по философии кино, но этот сюжет проговариваем и прописываем сегодня вместо политического и эстетического, политического, как мы знаем, изменения коммунизма, наоборот, политизация эстетического. Этот текст Олега Арансона по знакомой нам всем теме сегодня, проговариваем сегодня, приобретает новую напряженность, новую интенсивность. Posebno je zanimljiv tekst Olega Aronsona koji se bavi filozofijom filma i koji zapravo piše tekst o Pazolini, o njegovom posljednjem filmu iz 75. godine, Salo ili 120 dana Sodoma, gdje zapravo razmišlja o fašizmu, fašizam i politizacija i svakodnevica i ta vrsta nasilja koja je pokazana i sada kada se piše o tom filmu i kada se o čemu piše Oleg Aronson, to dobija jednu posebnu notu u ovim ratnim okolnostima. Čezvičajno interesan za mene bio jedinstveni srpski tekst koji ja uspio prečitati, tekst Petra Bajanića, Unjust Enemy, Almost a Dilemma. Замечательный текст, который... Это мимо нашего тематического блока. Который просто для меня связывает русский блок и сербский блок. Особенно мне был занимлен текст Петра Бояничева, который я успел прочитать, потому что он фактически повезует русский и сербский блок текстов. Unjust Enemy. Монстр дилемма – это то, что находится в работе на разных уровнях сегодня. Угу. То, о чем пишет Петр Бойнич, сада, заправо се налази на различных нивоима данас. Само бих напомену, дакле, речи о тексту који се налази у овом броју, али који није дио овог темата, али који је по садржају кореспондира са sadržajem temata, to je tekst Petra Bojanića na engleskom jeziku, Unjust Enemy or Monster Dilemma Revisited. Мой текст, что сдерживает высказывание об актуальном событии, находится в непосредственной перекличке с текстом Ксении Голубович «В итоге быть странником». Moj tekst se nalazi u neposrednoj vezi zapravo sa tekstom Ksenije Golubović, biti lutalica. Štitnica, lutalica. Ja i Ksenija delam šak od akademičke pozicije. Sopstveno, to наша установка, мы вместе работаем над возможностью вне университетской философии, off
Pa, naša pozicija jeste da pravimo korak izvan institucije i mi se bavimo zapravo filozofijom izvan institucije. I u tom smislu su naši tekstovi povezani. В этом отношении я должен упомянуть тот проект, на котором, который мы делали вместе с Ксенией Голубович и рядом других коллег, и на котором познакомились с Петером Бояничем. Это проект «Словарь войны Москва» Dictionary of War Moscow в 2009-2010 году. И в том контексте я желаю напомнить и тот проект, только в окрире кое мы работали и Ксения Голубович, и я, и мы с других коллег, и речник рака Москва, в окрире кое я додам со своей стороны изошло несколько яко занимливых книг и сведочения о рату, па онда измеѓу остолот и проистиче из тога текст Ксении Голубович просвјењега, посвећен Светлани Алексијевић, списателјци позивање на Толстоја и на његову позицију од упирања ненасилју и питањима зашто та позиција није заживела у руској традицији. Да, да, то што делает Ксения, она предъявляет Льва Толстого в его антивоенной пацифистской позиции как герой сегодняшнего дня. И это она делает при помощи Светланы Алексеевич, Рене Жерара и ряда других авторов, о которых пишет эссеистически в том смысле, что ее письмо – это путь, который она проходит и предлагает пройти читателям. У том смысле и замедлив текст Ксении Голубович, которая се позива наравно на Толстоја и на позива се на Жерара, али исто така и на современу песникињу Олгу Седакову. И она заправо пише на начин да тај пут кој ишо од Толстоја па до Светлане Алексијевић, она заправо пише на тај начин да сам читалац прође тај пут од Толстојеве мисли која је фактички реализована у много његових пројеката, па не само у књижевним текстовима, него чак и у свакодневици која се тиче и организовања школе, породици и свега остав, чак је био и веган претеча, да кажем, данашних вегана и тако далје. Тако да је заправо она показала пут који је ишао од Толстојеве позиције до позиције Светлане Алексијевић. В декабре 22 года немецкий перевод этого текста вышел в журнале «Letter International», берлинский журнал, который предъявляет именно такую внеуниверситетскую позицию европейской интеллигенции. Jedan фрагмент ovog текста je bio objavljen на немецком языке у Letter International. Что касается моего текста, он трехчастный, он состоит, первая часть – это выражает мое недоумение, а неспособности формально логические, объяснить, понять ситуацию катастрофической событийности, в которой мы оказались с конца февраля прошлого года. Вторая часть обращается к теме неперехода Европы из 20 века в 21 век. Это серия катастроф, в которой мы пребываем с начала 90-х годов. И третья часть – это попытка обратиться к полезному, инструктивному, на мой взгляд, опыту осмысления катастрофы Первой и Второй мировой войны, в одном случае Карлом Краусом, публицистом, поэтом первой трети XX века, а во втором случае, в случае Второй мировой войны, Бертольда Брехта с его разговорами о беженцах.
катастрофе Первой мировой войны, последние дни человека. Что тиче мог текста, он се состои он из прочлене структуре. У првом делу се бавим питањима катастрофе Првог светског рата. У другом делу је катастрофе непреласка, заправо из 20. до 21. век и све које подразумева период од почетка 90. година па до данас. А у трећем делу се бавим Краусом, публицистом и, с друге стране, Бертолдом Брехтом, као тумачем другог светског рата. Очень странный, очень беспокоящий и четко соответствующий актуальной ситуации текст Бертольда Брехта «Разговоры беженцев» были написаны в 1941-1942 году, когда Брехт сам являлся беженцем. Veoma aktuelnim se čine tekstovi Bertolda Brehta, tekst koji je napisao 1942. godine i kad je o razgovor izbjeglica, kad se sam nalazio u izbjeglištu. И в этом отношении фигура беженца или фигура странника, как Ксения Голубович ее выделяет, для меня является ключевой, наиболее интересной и для опыта, для сегодняшнего катастрофического опыта. Именно фигура беженца-странника, а не... Я позволю себе войти в небольшую дискуссию с Игорем Чубаровым, здесь не присутствующим, но привет. А не фигура партизана. Странник и беженец, а не партизан является для меня фигурой. И из-за того, за меня ключа фигура, упрово фигура избедница и оно, и скитница, о ком говори Ксения Голубович, то е ключна фигура и ушел бих у полемику со Чубаровим, кој не е присутан, да то не е фигура партизана, коју он маркира, него управо оно што маркирају Ксения Голубович и Олег Никифоров, избедница Луковица. В этом отношении, заканчивая, третья часть моего текста посвящена отношению, конкретной ситуации отношений Крауса и Брехта в 20-30-е годы 20 века. И этот диалог с Краусом и Брехтом я продолжаю вести в Белграде, в частности, завтра в Позорищный Пуш. Я устраиваю вместе с коллегами сценическую читку текстов из Крауса на русском и Брехта на сербском. В 7 часов приглашаю вас. Это будет предъявление того, как можно говорить о войне, находясь не в ситуации войны, и потом будет небольшая дискуссия. И завершающе хочу докажем, да, ово интересование за Краус и за Брехта я наставлям овде у Београду, зато што организујем у позоришту Пуш сутра у 7 увече читање заједно са глумцима и то ће бити на Краус на руском, пошто не постоји превод на српском, и Брехта на српском, јер испитује могућност како говорити о рату u sredini koja trenutno nije zahvaćena ratom. Trenutno sam ja dodala, izvinjavam se. Zahvaljujem se na u ovom kontekstu iscrpnim predstavljanjima i tematike ovog tematskog bloka, jel, sadržaja. Sada, ja bih možda postavio pitanje koje je, se tiče direktnije sadašnjih događaja, ne u smislu vašeg viđenja geopolitičkog značaja ili unutrašnjeg političkog značaja ovih sadašnjih dešavanja, nego šta ovaj temat može
ovi tekstovi, šta oni mogu da, kome mogu da se obrate, prije svega, pisam ih na ruskom, i kome mogu da se obrate svojim sadržajem u trenutnoj situaciji. Dakle, šta oni mogu da znače u smislu recepcije u ovom sadašnjem kontekstu, u političkih dešavanja. Dakle, izvinjavam se, ovo nije pitanje da komentarišete sadašnji rat i situaciju, nego šta ovo znači? Вот обращаюсь к тексту, well, when I am addressing to the text of Oleg Aronson. He writes about Singular, about Pasolini people. Pasolini is one of his favorite figures. Well, he comes back to the same topic, But now it's Pasolini is a personage element of nowadays cultural landscape. Yeah? So just to intensify, to sublimize our reactions to the actual event, the support of our intellectual friends from the past. So, on that position, first of all, we are trying to strengthen our own position, to strengthen ourselves and position of our friends. Because for our text, my text, text of Ksenia, of Ale, of other colleagues, are being addressed to horizontal community, not only Russian speaking, but community, international community of the terms. That's what we can do. Giving advice to the princes, to the people of politics is other business. We are not in charge, and we can't be responsible for giving advice and making decisions, but helping to ourselves and to the more narrow or more broad community of friends. That's our job, as I say. That's it. Zahvaljujem se. Sada bih pružio mogućnost prisutnima ovdje u sali, ali ovim koji su uključeni preko platforme Zoom, dakle da postave pitanja našim gostima u vezi ovog temata. Sad možete pitanja postavljati na srpskom, možete na engleskom, ovo je malo u svakom pogledu hibridni koncept ovdje koji pokušavamo da nekako da funkcioniše. Tako je, izvolite slobodno postaviti pitanja ako imate. Naravno, ovaj temat je tek ovaj broj časopisa, dakle, filozofije društva je tek objavljen, na mjesec dana je, tek je objavljen u ovom štampanom obliku, od sredine decembra je prisutan na našem sajtu, može se pročitati, ali dakle, to je jedno veoma kratko vrijeme da se nekakva, da očekujemo nekakvu recepciju, ali otprilike kategorijalni okvir ovih centralnih pojmovi su jasni, pretpostavljam da postoje neka pitanja interesu u vezi ovih tekstova. I'll try in English then.
So, first of all, thanks for being here, and thank you for your contribution to the journal. My name is Zina Podanich. I'm also from the Institute for Philosophy of Social Theory. So I was just wondering if you can elaborate a little bit. You spoke about this broken logic between transition between the 20th century and the 21st century, and I found it intriguing, but since I don't read Russian, I would like to hear a little bit more about that. So could you elaborate on that? Thank you for the question. The basic text for me on this topic of this non-transition from 20th to 21st century is text by Alain Badiou, The Century, the Siècle, his lectures in École Normale from beginning of end of 90s, beginning of 2000. So he differentiates the chronological 20th century and the 2000, in the 2000, and the logical of the century, revolutionary logic. He writes about, he talks about the short 20th century from 1917 to 1991. Logic of the century. That's his point. What is the logic of the 21st century? What logic did Kant after the ending of the revolutionary project, after the fall of Soviet Union in 1991? Okay, we all remember the text by Francis Fukuyama from 90s and of history, and now everything should be evolving smoothly. And it did the historical situation, non-historical situation did move smoothly, did evolve smoothly till 9/11. After that, we understood that, okay, we are still in 20th century. The new event, new perspective didn't appear, and on this absence, this lack of new perspective, ruining at least my reflexive efforts to understand where are we now, what are we doing, what should we elaborate further. So there are a lot of paradoxical innovations. Now, what does mean the left now? Yeah. Well, that's strange. Yeah. With all due respect, all the talks about plurality, different forms of pluralism and the new essence of left doesn't seem to me as good grounded. Yeah. In comparison with the idea of the left, perspective of the left in 20th century. So there is there was no event of 20th century for me. And that's a challenge I'm trying to study to answer until now. That would be my answer to your question in that sense. Thank you. Okay. One small question is maybe for maybe all of you have something to say about it. It is customary to have for every thematic issue to have a editor's note. And in this volume, we have, you know, politics of care or something, and we have editor's note. Now, under the circumstances that we are in the middle of the war, publishing a whole thematic issue in Russian, I wonder why didn't we have any kind of editorial note to explain, you know, why that we are doing so.
Okay, that would be my question, and I would like to ask you in that context, like, is it even possible nowadays in this crazy world to have in a German journal or any kind of should I dare to say Polish, you know, but let's say German, and let's say French journal, and let's say any, you know, give me some Turkish journal to have a thematic issue in Russian under the circumstances. Okay, so that's all from me for the time being. Come tomorrow to Pazorište Push. There will be a Russian and Serbian Brecht and Kraut, yeah, coming together, yeah, and Serbian and Russian audience will be there, and this neighborhood of Russian and Serbian cultures, languages, it's good challenge, at least. I don't talk about the lack of editorial remark, but this mixture, it does exist, and for that 100,000 of Russian speaking trail accounts, more than 100,000, that's really interesting, yeah? It's a joke. I'm asking about the context. We have, you know, Professor Constant. Is it possible to publish a thematic issue in Russian in Constant nowadays? Evo, ako mogu ja da odgovorim. Naravno, pošto je prazna stranica, ne postoji nikakav uvodni tekst, zato što svi ovi tekstovi, apsolutno kao i ruska književnost, znači oni imaju podtekst. Niko se direktno ne bavi problemom rata danas, u ovom trenutku. Znači sve je to jedna, kako bih rekla, alegorijsko iskazivanje. I jednostavno ostala je, naravno, prazna stranica. Ne želim da govorim o drugim, o razlozima zbog kojih je tako, ali svakako da je Institut za filozofiju i ovaj časopis pokazao kao i uvek hrabrost i svoj slobodarski duh, i zato je i moguće da bude ovde objavljeno na ruskom, naravno i u časopisima koji se bave slovenskim jezicima i književnostima se objavljuje na ruskom jeziku. I u tim kontekstima je i bila organizowana konferencija od performanska do akcionizma ruski kontekst u krajem septembra na Filološkom fakultetu, koja je bila više nego provokacija i šamar mnogima, mislim pre svega današnjem proterivanju ruskih umetnika iz Ruske federacije. Znači, ako mogu tako da kažem, futuristički šamar tamošnjem društvenom ukusu. A nadam se, to jest moja želja je da nakon ovog tematskog broja, ukoliko se složi i glavni urednik i vaš institut, ja bih voljela uz druge tekstove koji se nadam da će pristići da napravimo, da objavimo, može biti kao knjigu posebno na srpskom jeziku za našu publiku, da može da vidi na koji način razmišljaju ruski filozofi i oni koji se bave, da kažem, filozofijom filma ili književnosti i samom filozofijom, da ipak bude predstavljena ta misao, jer za razliku od one misli ruske filozofsko-religiozne koja je predstavljena ovde veoma dobro i koja je bila početkom 20. veka, mislim da je krajnji trenutak da bude predstavljena i ova savremena i da budu prevedene knjige i Bibihine i Mamardašvilija i Podoroge i ovog kruga, pa možda biti da se krene od jedne knjige posvećene nasilju ratu. S obzirom da su ovdje okupljeni svi glavni odgovorni urednici ovog časopisa, jedan Srđan je također kourednik. Naravno da smo zainteresovani da smo rado realizovali dalje projekte. Ovaj broj je svakako
sad, ja, ja bih rekao hrabar, ali naravno da je sigurno ovako za površne poglede može da isprovocira određene reakcije, za površni pogled na koji je sada dominira u ovom kontekstu i pogotovo ova kombinacija ovih članaka koji su objavljeni ovdje i drugog temata, dakle, koji je tu. Tako da mislim da ovaj broj je nekako i reprezentativan za našu uređivačku politiku, a inače za ono što praktikujemo ovdje na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju. Tako da s te strane stojimo za ovog broja. Dakle, da li ima još nekih pitanja? Ne vidim ovdje da se neko još javio od koleginica i kolega koji su uključeni preko neta. Ako nema daljih pitanja, ne znam sad da li je Aleksandar dobio odgovor na svoje pitanje. U stvari mislim da ja bih možda rekao da mi nismo, možda imamo neka svoja iskustva, ali za ovo kratko vrijeme nismo uspjeli, nemamo takvih povratnih reakcija, da li je moguće da se u Konstantu ili gdje objavi sličan temat na ruskom ili o ovoj temi. Da. Apsolutno. Mogu da kažem, pa zato što je, svi znamo da je na delu protjerivanje ruske kulture i sve ostalo, a činjenica da dolaze iz Francuske i Švajcarske studenti slavistike, ruskog jezika i književnosti kod nas na filološki o mnogo čemu govori. Znači, tako da, jer nije preporučljivo bilo šta objavljivati na ruskom, zato je i niti pozivati strane naučnike. Recimo, sada će biti u početku marta konferencija u Italiji posvećena ruskoj književnosti, ajde da tako formulišem, gdje nisu pozvani ruski naučnici, što je zaista, što je prosto... Mislim da ne treba ostati komentarisati. I zato sam i rekla hrabro u smislu da smo odvojeni od da kažem, tog jednoumlja i da onda možemo da objavljamo na svim jezicima. Dobro, ja mislim, znam se, bilo bi da vam lepo da imamo sad jedan ukrajinski temat na sličnu temu uskoro. Dakle, mi smo otvoreni, kao što rekoh, ovaj časopis i ovaj institut je otvoren za sve. Je platforma, da. U zborniku za slavista, ne. Da. Da. U redu, ako nema daljih pitanja, ja bih vam se zahvalio. O ovom tematu će biti još riječi, možda i krajem februara, u jednom drugom prostoru ovdje u Beogradu. Organizovat ćemo ili razgovaramo o tome da organizujemo još jedno predstavljanje na drugom mjestu, ali o tome će znati više uskoro. A ja bih vam se sada zahvalio na ovom tajnom razgovoru, ovom predstavljanju ovog temata i nadam se da će ovaj temat i uopšte naš časopis imati, dobiti pažnju koju zaslužuje u narednom periodu. Hvala vam. Hvala vam.